Dobro jutro i dobrodošli na kanal Naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stamirović i sa velikim zadovoljstvom i ovog petka ću biti vaš domaćin sve do podneva. Pokrenuli smo emisiju pesmom i tako nekako u predprazničnom raspoloženju završavamo ovu radnu nedelju koja nije dugo trajala, moramo priznati. Svi ste odmarali prvog, eventualno oni koji su imali malo više sreće odmarali su i 2. januara. Tako da, eto, radili smo 3 dana, pa je vreme da opet malo odmorimo, naravno u susret najradosnijem hrišćanskom prazniku Božiću. Juče smo pričali o tome, ali i danas ćemo između ostalog posvetiti deo našeg vremena upravo ovom prazniku. No, pre toga, servisne informacije da čujemo koje su najviše dnevne temperature danas u većim gradovima Srbije. U Subotici 12, u Novom Sadu 13, u Beogradu 14, u Kragujevcu 13, u Loznici 14, u Užice 13, Niš 11, Negotin 8, u Sjenici danas najhladnije 5 stepeni maksimalna dnevna temperatura, u Vranju i Prištini 9 stepeni. Za vikend i početkom naredne sedmice u većem delu preovlađivaće sunčano i nadprosečno toplo vreme, od srede oblačno, hladnije, mestimično sa kišom, u višim planinskim predelima sa snijegom, u Košanskom području sa umerenim jakim jugoistočnim vetrom. Ne znam da li ste čitali, ali kažu meteorolozi da nas za Božić očekuju temperature između 14 i 17 stepeni, što je zaista onako nadprosečne temperature za ovo doba godine. Danas nam u emisiju dolaze zaista fantastične gosti. U prvom delu emisije će mi se pridružiti čuveni ginekolog dr. Vanja Milošević, kog zaista svi vole, ne samo žene, već i muškarci, obzirom na to da od njega i tekako možemo da čujemo korisne savete i kao i uvek afirmišemo život na najpozitivniji mogući način kada je gospodin Milošević gost u našem studiju, tako da broj telefona na koji nam se možete javiti 011-265-0485. Znam da mnogi od vas imaju pitanja za gospodina Miloševića, tako da uskoro će mi se on pridružiti i u studiju, a nešto kasnije pričamo o tome kako danas živi seljak u Srbiji. Eto, ja bih volila da mi se jave oni koji se bave poljoprivredom, obzirom na to da će mi se pridružiti gospodin Miroslav Aleksić, prvi potpredsednik Narodne stranke, narodni poslanik i predsednik Resornog odbora za poljoprivredu Narodne stranke i član odbora za poljoprivredu u Skupštini Srbije, i gospodin Aleksandar Babić, član predsedništva Narodne stranke, poljoprivredni proizvođač iz Kragujevca. Zaista fantastični gosti, interesantne teme kao i uvek, tako da još jednom ću ponoviti broj telefona 011-265-0485. Listamo kratko naslovne strane, tačnije čitamo naslove sa naslovnih strana. Dnevni list danas izgleda ovako. U susret predstojećim izborima, kolege iz Dnevnog lista danas pišu, bave se tačnije jednim istraživanjem, šta pokazuje analiza izbornih rezultata 2014. 2016. odnosno 2017. godine u Beogradu. Naprednjaci u prestonici ne mogu preko 44%. Klačar kaže da Vučić uspeva da na izbore izvuče gotovo svakog birača. Đorđe Vukadinović, politički analitičar, kaže ne znači da Srpska napredna stranka nije favorit, ali možemo da imamo relativno neizvesnu utakmicu. Nešto više o tome, tačnije nastavak ovog teksta na strani broj 3 u dnevnom listu danas. Zatim predsednik Demokratske stranke Srbije govori za danas o pokretanju apela za očuvanje Kosova. Jovanović kaže tražimo raspravu o evropskom putu Srbije. Nešto više o tome na strani broj 4. Zatim lider komunista o nedavnoj koaliciji radikala i socijalista u Mionici. Broz kaže Šešelj će se vratiti komunizmu. Nešto detaljnije na strani broj 2 u dnevnom listu danas, čija naslovna strana, još jednom ću pokazati, izgleda ovako. A u Blicu danas jedan onako alarm, obzirom to da Blic piše da se morbile šire. I nije me obradovala ova naslovna strana kada sam je videla, moram vam priznati, a još manje naslovna strana Kurira, vidjet ćete kako izgleda. No, ono što je važno, morbile se šire, rezultat kampanje protiv vakcinacije, alarm da dnevno će boginje dobijati čak 100 ljudi. Juče 6 mališana primljeno na odeljenje pedijatrije u Zemunu. Da bi deca i osobe
koje opravdano iz zdravstvenih razloga ne mogu da prime ovu vakcinu, bili zaštićeni, procenat vakcinisanih mora da premašuje čak 95%. Žena iz Kraljeva koja je zaražena malim boginjama, stara 50 godina, trenutno se nalazi u teškom stanju. Zatim, iz Božićne poslanice Patrijarha, evo jedne lepe vesti, on kaže da je Kosovo dar Srbiji od Boga. Ovdje imamo jednu ispovest oca popularne Marije Šerifović na naslovnoj strani. Tako da, kao i uvek, mnogo interesantnih, važnih tema, kako u Blicu, tako i u ostalim dnevnim novinama. To su naravno teme iz oblasti društva, ekonomije, politike. A evo i jedne vesti koje je obeležila dan za nama. Dakle, da je zapaljena jedna od najstarijih, tačnije, škola u Srbiji. Radi se o Kragujevačkoj gimnaziji. Blic donosi informaciju da je čovek koji je zapalio školu, ima 36 godina, gimnaziju zapalio iz osvete. Ali nešto više o tome u Blicu na strani broj 10. I evo jedne teme koju ćemo sigurno o kojoj ćemo govoriti sa gospodinom Miloševićem, obzirom na to da je Blic posvetio čitave dve strane ovoj temi. Dakle, Srbi o sigurnom seksu najmanje znaju u Evropi. Vlada krenula u borbu protiv neželjenih trudnoća i abortusa. Drago mi je da vidim jedan... Pa, ovo nije naslov koji je nekako ohrabrujući, ali dobro da dok se o tome priča i govori. Ovde su sada ni neke statistike kojima ćemo se baviti u narednih sat vremena. No, pre toga kratko, naslovna strana Kurira, kao što rekao, ona izgleda ovako. Na naslovnoj strani jedna ekskluzivna ispovest cimera, monstruma koji se ubio u CZ-u. Kažu da ih je noć umazio po kosi, plašili su se da ih ne zakolje, nisu smeli da zaspe. Nismo smeli da zaspimo, kaže Aleksandar Radivojević o Marku Nikoliću, koji je ubio ženu i dete ispred Centra za socijalni rad, a potom nešto kasnije presudio i sebi. Takođe, Kurir piše o užasu u Kragujevcu, u bombašu koji je zapalio najstariju gimnaziju. Zatim, novo istraživanje naučnika. Obratite pažnju obzirom na to da alkohol izaziva rak. To su pokazala najnovija istraživanja. Naravno, mi smo tu da apelujemo na vas, naročito tokom ovih praznika. Nemojte ni u čemu preterivati, naročito ne u alkoholu, i povedite računa kada govorimo o tome da nekako svi popiju, malo se opuste, onda sednu u automobil, to nikako nije dobro, i zaista izbegavajte i čuvajte i sebe, a i ljude oko sebe. I evo još jednog saveta. Važno je kako da naučite da prevaziđete ljutnju, zato što od ljutnje uglavnom strada srce. Nemojte, zbog previše uzbuđenja, ovaj organ pati, pa to uvek imajte na umu kada pucate od besa. I u Kuriru postoje saveti kako da pobedite ljutnju. Neću vam čitati sve opširno, ali evo ovako, 4 stavke. Duboko dišite, brojite do 10, to već svi dobro znamo, je li tako? Da. Sklonite se od situacije koja vas tišti i zamislite kako tada izgledate. Sigurno ne izgledate dobro kada ste ljuti i besni, tako da ovdje imate i savete kako da prepoznate da li imate taj neki potisnuti bes, obzirom na to da se i to često dešava. Eto, kratko smo prelistali najvažnije naslove za danas. Mi ćemo sada pogledati jedan kratak promo, onda nastavljamo dalje. 011-265-0485, naš dobro poznati broj telefona, tako da ukoliko želite, javite nam se. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju?
Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. U subotu 6. januara od 21 čas, u susret najradosnijem hrišćanskom prazniku, rođenju Hristovom, uživo iz Moskve, iz Hrama Hrista Spasitelja, prenosimo tradicionalnu predbožićnu liturgiju. Budite uz našu Balkan televiziju i hiljade vernika. Direktan prenos predbožićne liturgije iz Moskve u subotu 6. januara od 21 čas. Da, poštovani gledalci, na moje veliko zadovoljstvo i na veliko zadovoljstvo svih vas to zasigurno znam. Meni se pridružio gospodin Vanja Milošević, ginekolog, akušer u Narodnom frontu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro. Kako ste? Dobro. Srećna vam Nova godina, od srca tako zaista sve najbolje i hvala vam što ste i u ovoj novoj godini sa nama. Uvijek. Gospodine Miloševiću, hoćemo da krenemo sa tim nekim lepim podacima, obzirom na to da sve zanima koliko se to beba rodilo u 2017. godini. Moram da priznam da sam taj podatak upravo sada saznao. 7403 beba. Mi uvek negde između 7500 i 8000 imamo beba i taj podatak je, osim što je jako radostan i za sve nas ohrabrujući, nekako skopčan sa tim da kada i dođeš i sa nekim lošom energijom i uđeš u tu neku zgradu, kako se meni to desilo, napuniš te baterije i izlazeći sa klinike, sad sreo sam neke ljude koji su došli po bebe. I čita taj ambijent i čita ta atmosfera nekako, mogu da zamislim kako roditelji, ali i nas koji radimo taj posao, čini mi se pozitivno. Sreće. Da. Jel se zna da li je bilo više dečaka ili devojčica? Devojčica, uvek devojčica. Uvek devojčica bude više. Nekako po prirodnim zakonima uvek bude devojčica više. Retko kada i u toku dana bude više dečaka, valjda je to priroda tako desila. Ja, meni se sve činilo da ima više dečaka. Ko mene su sve moje prijateljice rodile dečake. Ali dobro, bitno da se deca rađaju. Ja sam nekako i rekla da u ovoj emisiji kad god vi dođete, osim što dajemo i po koji savjet našim gledateljkama, to je isto jako važno, ali pre svega afirmišemo život. No, Vanja, evo, baš se pojavila danas jedna vest da Srbi o sigurnom seksu najmanje znaju u Evropi. Je li vas čudi ta informacija ili ne? Pa znate kako? Pa i ne baš. Čini mi se da po sistemu selo gore baba se češlja. Mi o svemu i bukvalno pravimo posebnu i veliku priču. Jutro sam slušao da i priču o alergijama na sve i svašta, pa se ponekad i pitan kako smo uopšte živjeli do sada. Nekako smo previše opterećeni pričama, a u suštini malo znamo o suštini. Oglasi čak i na radiju, to me nekako i najviše nervira da se oglašavaju zdravstvene ustanove koje nude usluge. Znate, po prirodi stvari mi smo tu zlu ne trebalo, ali kod nas je valjda puno toga šizofreno, pa je i to nekako postalo sastavni deo našeg života da se o svemu mnogo priča, u stvari malo zna. Tako da i ova priča o sigurnim merama i sigurnom seksu nekako ide uz naš mentalitet. Mi više volimo da pričamo, manje da radimo. I kao posljedica jedne takve velike zablude, sigurno je jedan ogroman broj prekida trudnoće o kojima smo mi sve ovo vreme pričali, jer nekako se svelo da je prekid trudnoće ispo najčešći način kontracepcije i da je to ono što je najžalosnije.
Da, ne znam da li, pretpostavljam da jesu, obzirom na to da se priča, pa eto, neko ko možda i ne želi da bude upućen, bude upućen, jer ima toga i u medijima, ne u dovoljnoj meri, ali zaista ima. Koje su posljedice prekida trudnoće, gospodine Miloševiću? Da li one mogu da budu, evo da spitam onako narodskim jezikom, da li žena koja se odluči na prekid trudnoće kasnije može da snosi posljedice da više ne može da ima decu? Odlično pitanje. Često je uzrok steriliteta kasnije upravo taj čin kojima žene pribegavaju, što opet ne znači da svaka žena koja izvrši prekid trudnoće će doći u situaciju da neće moći sljedeći put da rodi. Ali je veliki procenat onih žena koji leče sterilitet upravo zbog toga da su jednom u životu uradili taj prekid trudnoće. E, tu je ta veza. Ali ono što je najgore možda zato što to upravo tom činu pribegavaju mlade osobe, mlade žene. Tako da su te posljedice, osim tih fizičkih komplikacija na koje one nekako, čini mi se, i preko kojih olako prelaze, i te psihičke posljedice. Jer ja to imam običaj da kažem, vi možete želiti da izvučete dete iz utrobe, iz stomaka, iz materice, kako god hoćete, ali iz glave skoro nikako. I ono što je poražavajuće, da osim, kažem, na te fizičke i psihičke komplikacije koje nekako idu redovno. I uvek treba da budemo iskreni, urađeni u najboljim ustanovama tercijalnog tipa, kao što je naša klinika od strane i najboljih. Uvek nose rizik. Tako da ima i tu zabluda da žene, misleći da to urade na nekim ustanovama koje, u nekim ustanovama koje eto, su po prirodi stvari kvalifikovane za sve ostale hiruške intervencije, da je rizik mnogo manji. On jeste manji, ali nikako da ga nema. Tako da ono što je, kažem, poražavajući, da je jedan ogroman broj, skoro da je broj sličan ovom o kome mi pričamo s ponosom, da se rodi 7.500 beba, a onda imate sa druge strane jedan ogroman broj žena koje dođu u situaciju i izvrše taj prekid. I ono što je još i možda najgore, što mi uopšte ne znamo i ne baratamo sa pravim brojem. Priča je da ima puno, ja ne bi sad ulazio u brojke, jer kad pričate o brojkama, nekako to svedete na neku statističku stavku, a svaka životna priča je priča za sebe, tako da i jedan prekid trudnoće veliki, a ne brojka od nekoliko hiljada, barata se čak i o stotinama hiljada. Ali evo, to je jedan gorući problem. Drago mi je što i država i vlada prepoznaje to, što se to jedan kao gorući problem o kome mi pričamo, evo, unazad 3 godine. Da to nije nešto što se dešava negde na stranu, negde nekome, nego to se upravo dešava nama i nestaju čitava sela. Ja sam prošle godine pričao da sam frapiran činjenicom da neke sela u Srbiji ostaju bez učenika, da se gase škole, što je poražavajuće, jer sve ostalo onda nekako nema pravu dimenziju. Ako ne budemo imali te dece i tih porođaja, sve ostale priče su više izlišne. Jeste, ne znam, prema nekim statistikama koje sam ja gledala u posljednje vreme, u toku jedne godine nestane svako četvrto selo u Srbiji. Da, užasno. Što je zaista onako poražavajuće. Kažem, problem je jako gorući. Drago mi je što se naziru naznake rešavanje takvih problema, ali opet to su problemi koji nisu dnevno politički. Znate, vi ovde često imate u studiju političare koji ne da neće da se niko bavi tim, jer to je, kažem, problem koji se rešava dugoročno na 10-15 godina. To su sistemska rešenja, to ne možemo da rešimo niko sporadično. Drago mi je što vi kao mediji upravo prepoznajete to. Nekako mi se čini da smo nekim negativnim stvarima previše okrenuti. Evo, dolazeći ovdje u studiju, čuo sam i o tom nesrećom požaru, pa dokle smo mi došli da palimo škole. Ona je jedna strašna, strašna tema. Drugo, uglavnom se priča o nekim negativnim i sve se negativno više ističe nego pozitivno. Ja sam ubeđen da ljude ne treba deliti na ovakve ili onakve, nego upravo na one koji i u nečem loše vide dobro. E, da izvučemo to dobro iz tog lošega, to je da tim sigurnim seksom ćemo, vjerojatno, osim
sprečiti te mlade žene da dođu u situaciju da izvrše taj prekid, sprečiti ih, i to je vrlo bitan problem. Seksualno prenosive bolesti, jedan od načina je upravo taj siguran seks o kojem pričam. Koji je najbolji vid kontracepcije? Evo ovde se navode koje su neke tradicionalne metode, koje su savremene metode, pa možemo li da kažemo šta je? Pa da vam kažem nešto. Ili je to individualno čovjek čovjek? I to je otprilike sada od osobe do osobe, ali način života, taj neki potrošački mentalitet koji se javi unazad 50 godina, osim što nam je doneo te neke prednosti u smislu nekog kvaliteta života za koji mi mislimo da se promenio na boljem, doneo i te loše stvari. Pa te seksualno prenosive bolesti nisu bile baš toliko aktualne pre 50 do 100 godina, sad one bukvalno na svakom ćošku vrebaju. Upravo zbog te promene svesti kod naših mladih ljudi, a to je da žele u svemu da probaju i da se u svemu okušaju. E sad, seksualni, siguran seks podrazumeva pre svega poverenju partnera, drugo, upotreba kontracepcije, što fizičke, što hemijske, ali u svakom slučaju ne treba nikako se libiti da o tim stvarima razgovarate sa onima koji su najupućeniji, a to je da mlade osobe uputimo na te ordinacije koje postoje po tim domovima zdravlja u kojima rade jako dobri i kvalitetni doktori, koji će sigurno znati da svakoj osobi srazmerno i uzrastu, interesovanju, afinitetu, pre svega sagledavanje jednog zdravstvenog opšteg stanja. Znate, neke žene prosto ne mogu da piju hormonsku kontracepciju. Promene na dojkama, promene na grliću su ponekad kontraindikovane. Tako da nikako ne na svoju ruku, ne to o čemu mi često pričamo kako naše drugarice, šta naše drugarice rade, nego da se jednostavno jave lekarima koji će sagledati celu situaciju, pa će onda svakoj osobi sporadično terapiju primjenjivati, jer, kažem, ono što jednoj ženi odgovara, drugoj verovatno neće, možda čak i škodi. Da, to je važno napomenuti. Ali s jedne strane, gospodine Milošević, pričali smo o mladim ženama, devojkama, neretko i devojčicama koje se odlučuju na prekid trudnoće, ali ja sam jedan prilog gledala nedavno, jedna gospođa, ako se ne varam, možda ako znate tačnu informaciju, ispravite, u 60. godini u Srbiji kao fenomen rodila dete. I sada imamo taj neki, pa kako da kažem, ironiju života, da je tako nazovemo, da mlade žene koje su sposobne da decu izvedu na pravi put i da sa njima budu čitavog života, da ih vaspitaju i sve ostalo, se odluče da ne rode dete, a neko ko zna da će, da neće još dugo biti sa svojim detetom, reši da rodi. Možete da objasnite taj fenomen? Pa prvo, vezano za te godine, jeste paradoks da mlade žene, verovatno iz svog nekog životnog neiskustva, nemaju tu potrebu i dimenziju da je biti majka, poroditi se nešto najuzvišenije i nešto i najčasnije, ali i najplemenitije, ne samo za nju, nego prosto i za, to je osnovi celog našeg postojanja životnog. A ove druge, sa puno iskustva, ponekad i sa puno godina, znajući sve ovo čemu pričam, se odlučuju uz velike rizike, jer, da budemo krajnje iskreni, srećom je da su to sporadične slučajeve, te sporadične slučajeve upravo iznosimo kao primer drugim ženama, jer nekako naš narod strašno voli da zaviri u neki tuđi život, u neku tuđu sudbinu. Eto, pa je to otprilike i razlog zbog čega se i te hrabre žene pre svega odlučuju na potomstvo uz ogromne rizike, jer nije jednostavno i isto roditi dete u 25. godini i u 60. godini. Često su to u stimulaciji ciklusa, u sve ono o čemu ste pričali, sa rizikom koje, jer nije samo roditi dete, nego i podići to dete, oškoloti ga i izvesti na pravi put. Ali, kažem, kada one imaju toliko i hrabrosti i volje, a onda, znate, one su i plemenite, pa to hoće da podele sa nama, onda ove drugi bi trebali staviti nekako prst na čelo, pa da o svemu tome malo više razmisle. Ja moram na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje, Saša kraj telefona. Veliki pozdrav za vas i za vašeg gosta. Hvala, Saša. Lepu temu ste pokrenuli, međutim, to je ovako
za malo stručnije krugove, a ja samo mogu da dam svoje mišljenje, zato sam se i uključio u program. Izvolite. Znači, moje mišljenje je da Srbija mora da ima nacionalni plan za suzbijanje bele kuge i koja god vlast da dođe, pošto sad ovu vlast trenutno ne priznajemo, ovo je nakaradna vlast, ova vlast radi protiv Srbije, Srpska i nju baš briga za naš natalitet i tako dalje i tako dalje. Vidimo najnoviju prodaju, kako se prodaju srpske nekretnine Albancima. Srbin kupi nekretninu u Nišu, potpiše ugovor da je pozajmio novac od Albanca i kasnije kao nema novac da mu vrati i sud tu nekretninu oduzima Srbinu i daje Albancu u ruke. Pa ajde, znači, vratimo na temu. Tako je, neću da preskočim temu, evo sad ću da se vratim odmah na temu. Vaš. Znači, u pitanju je neki siguran seks. Kao što smo videli, Višekruna Đorđe je otkrio da je Aleksandar Vučić biseksualac i da je imao odnose sa Gvidom Westerveleom. Dosta, dobro, kao... dobro, nećemo da iznosimo takve tvrdnje baš koje su neproverene. Tu smo da bismo promovisali zdrave, prave vrednosti, o tako, gospodine Miloševiću. I nekako... Od ranog jutra i ovako predpraznično nije lepo da budemo toliko zlojeđeni, iako možda vas i razumem na neki način, što znam. Pa ja dolazak svoj nekako, rekli ste, nekako se taj Božić već nadzire i taj veliki praznik shvatam kao afirmaciju upravo o čemu i pričamo. Ja sam sklon da ponekad te emisije gde su teme političke i preskačem i uvek se trudim da se zadržim na nekom ekranu gde se nešto lepo priča i ajde da pričamo o tim nekim lepim stvarima, a rađanje je sigurno jedna lepa stvar. Meni se nekako čini da mi svemu unosimo previše emocija, tamo gde treba da imamo emocije, tamo ih nemamo. Znate, gubimo se u svemu i svačemu. Dolazeći kod vas u emisiju, ja sam primetio neke srećne ljude koji stoje ispred te klinike, čekaju neku svoju decu, koji se raduju tom Božiću. Osjeća se ipak neka pozitivna energija u vazduhu. Ajde da nastavim u tom nekako duhu da pričamo o tome, da nas bude više, da siguran sam da u ovome što se gledatelji najviše javljaju, da se dešavaju stvari i na jugu Kosova i na jugu Srbije i na Kosovo, stvari koje nas nekako ne daju nadu, ali ajde da se mi nadamo, da razmišljamo o tome da ako budemo bolji i ako budemo plemeniti prema onima najbližima, da će nam se možda u životu nešto i lepo vratiti. Jer, znate, nekako se čini da kad ima previše loše energije, previše pesimizma, da je svima nama loše. Da, pa dobro, kao i uvek, gospodine Miloševiću, prenosite dobre poruke, dobre energije i onda htjela bih da nastavimo u tom nekom smeru. Koliko su se ti neki dočeci žena koje izlaze iz porodilišta sa bebama menjali s godinama? Pretpostavljam da ste prisustvovali razno raznim situacijama. Mi smo ponekad u svakoj rečenici Duška Radovića vidim novu situaciju, znate, i odlazak kod ginekologa je postao tabu. Odlazak kod doktora je sada sam po sebi problem. Naše žene imaju potrebu za vođenjem trudnoće. Ja smem slobodno da kažem, sva sreća što je priroda udesila da 95% trudnoće je fizioloških onih. Mada će mi se možda čak i neke kolege naljutiti. Jer, znate, ako vi sa te neke tačke gledate na život, onda mi se ne menjamo ni pre 100 godina, ni pre 500 godina, ni ćemo se promeniti za 100 godina. Ali mi menjamo navike. Mi smo od svega napravili, kažem sad, predstavom. I dobijanje deteta je predstava. Slava je postala predstava. Znate, plašim se da je samo vraćanje nekoj tradiciji, nekim svojim korenima. A najgore što se to dešava u nekim zrelim godinama. Pa sve to svodimo pod mladost, ludost. Ali drago mi je i mislim da je rođenje deteta jedan možda i najvažniji trenutak u životu svake porodice. Ja razumem te mlade ljude.
ali čini mi se da to prelazi negde nekad neku granicu ukusa, da se ta slavlja često pretvore u nešto što ne liči na, što ne bi trebalo u stvari da liči, ali znate, mi smo, kažem, skloni da od svega pravimo famu, ono, a tamo gde trošimo energiju, trošimo vreme, ali što najgore, trošimo vreme. Znate, ono nam je nekog drugi kriv što u nekim drugim zemljama se živi kvalitetnije, bolje. To sigurno nije zato što su oni lepši, pametniji, nego prosto su racionalni. Nas ubi ta emocija, generalno, kao narod. Ovo je dobar narod. Znate, ja sam sinoć doživio jednu stalno dokaz da je naš narod dobar. Ušao sam u jednu pekaru sa mojom malom čerkicom od skoro 2 godine i nisam mogao da... Dobio sam besplatno kiflicu. Znate, to vi ne možete da doživite vani. U stvari, možete ako opet u toj nekoj pekari ne radi neka naša. Kad kažem naša, mislim na celo ovo područje. Znate, čuo sam juče jednu dobru stvar. Mi se ovde nešto međusobno, strašno trvimo jedni na druge, svađamo, pa često ulazimo i u te neke ratove. Ali verujte mi, kad odete vani, te granice se nekako odmah gube. Vi ste blizak i sa onim iz Makedonije, sa onim iz Bosne, sa onim sa Kosova, sa onim iz Slovenije. I onda ta neka, kažem, šizofrena priča za sve ljude s ovog područja stoji dalje, da mi vjerojatno treba da odemo negde dalje da bi bili zajedno ovde, a to važi i za porodicu, to važi i za kolektiv. Vi se neretko svađate i gubite neku silnu energiju na neke nebitne stvari i u kolektivu i u porodici, a onda, ne daj Bože, nešto se krupno desi, vi se svi skupite i zaboravite na sve nesuglasice pre toga. Mislim da nam tu neka promena mentalnog sklopa treba, da sad ne zvučim previše pametno, ali moramo stvarno da, znate, ili kad god je emociju pitanje, evo ja sam se jutro za nešto loše probudio, ali, znate, mora čovjek da napuni sa druge strane neku energiju, neku, znate, kao što je telefon i najbolji telefon su u jednom trenutku isprazivi, morate da ga prikačite na neku struju da bi on funkcionisao, tako morate i sebe da programirate, da u nekim lepim detaljima uzimate tu energiju, eto ta neka pekarka koja nije naplatila kiflu, sutra neki čovjek koji će na ulici kako ga zaustaviti, pitate za banalnu stvar koju će vam objasniti, neko ko šeta kuće, znate, to su sve lepe stvari koje vam pune energiju. Vi možete okrenuti ovih 10 novina i vama se prosto ne živi kad pročitate sve ove naslove. To ste upravo postavili. Ja danas kad sam došla na posao, kada sam pogledala naslove, to sam baš okačila na društvene mreže. Napisala sam morbidni naslovi. Znate, a generalno svi kao narod ne želimo to. I onda nam se čudi što čitamo, mi smo oni paradoksi, da čitamo novine od zadnjih strana i od kraja. Imamo neko u telefonske veze. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Dobar dan, poštovanje Pančevki iz najlepšeg grada, a posebno doktoru Miloševiću, koji jako nedostaje na našoj televiziji, bio je redovan, gde smo mogli i da pitamo, i da pohvalimo, i da se poželimo, jer na drugim televizijama ne možete se uključiti i kratko traje. Više govori voditelj nego, ja to ne kritikujem, nego zaista govorim onako kako jeste. Što se tiče tog priraštaja, ja mislim da treba da gledamo u svoje porodice na neki način da se prošire, jer za jednu majku je najbolnije kad neko kaže jedno, kao ni jedno. Znači, ne bi trebala ni jedna porodica da bude bar bez 2 dece i 3. Da država se osvrne na 3 dece, da im pomogne da bi tako mogao priraštaj da ide, da ljudi budu sigurni. Sve se može, verujte. Ja sam rodila kad sam studirala sa 21 godinom i prekinula sam studije i odgajila dete, a radila od 15 do 6, a jaslice su radile u 5:30, a doktor Saša zna šta to znači
I onda smo se snalazili, bili zadovoljni na neki način i kuvali u loncu i pelene i sve. A sad sve ima, sve, verujte, i ne dopada mi se ovo pljuvanje, jer svaka politika od Maršalove koju ja pamtim pa nadalje je imala svoje neke poglede i ne znam, menjala se i zakon i sve. Treba da budemo pozitivni, da se volimo. Meni kad je umrla majka, ja sam živjela u muslimanskoj zemlji i muslimani su mi dozvolili da pred džamijom zapalim svojoj majci sveću. Znači, mi smo svi isti, samo da se naučimo da praštamo i da pomažemo jedni druge, jer mi drugačije ne možemo zaista opstati. Hvala što ste tako lepu poruku uputili zaista svim našim gledalcima. Otprilike smo o tome i govorili, gospodin Milošević. Jako lepo da čujemo ovako. Ništa ja tu ne bi menio. Ne biste, jel da? Pa to je ono čemu ja pričam, da ovi prostori, kad kažem prostori, ne treba ih ograničavati ni etički, ni, jer mi nekako imamo zajedničku istoriju, zajedničku tradiciju, mentalitet je, mentalni sklop svih nas je podjednako isti. Uživamo u lepim, istim stvarima, tugujemo zbog istih stvari. Sad je nebitno da li se to živi u Skoplju, Sarajevu, Beogradu, Zagrebu, apsolutno. Nisam ja, kad kažu ljudi, jugonostalgičar zbog toga, nego zato što vidim da se ja jako dobro osjećam i u Sarajevu, i u Zagrebu, i u Skoplju. I ja stvarno tamo nemam problem i većina ljudi nema. Bilo je užasan taj rat koji je donio puno nesreće svakom od nas i pojedinačno i kao narodima, ali ovakve stvari treba filmisati. Ljudi koji se javljaju, koji nešto lepo imaju da kažu. Znate, mi imamo stalno potrebu da nam je nešto ranije bilo lepše. Jeste, ali to je sigurno zbog toga što je to bilo u mladosti, što se sećamo te mladosti. Ja nikako, kad su me pitali skoro šta vam fali u Beogradu, ja sam rekao to su oni crveni kiosci sa viršlama i sa onim jogurtom. I osjećam da se to 99% ljudi u Beogradu bih rado da se vrate. A pogledate, nije to bilo ništa posebno. A ništa posebno, daleko od toga. Da, sada u izobilju svega, sa svakog ćoška nas vrebaju i hrane i piće, a vama potreba za nečem što je bilo to i ništa više. Pa to je kao i sa ovim televizijskim kanalima. Vi sad imate neretko preko 100 kanala mogućnost da ceo sat potrošite u biranju i traženju nečeg, pa ne možete se zaustaviti. Tad ste imali dva kanala, uživali podjednako u jednom i drugom. Znate, ne kažem da mi ne treba da se menjamo, ali treba budemo razumni. Kao što je ova žena rekla, znate, neka su žene, posebno majke, imale ozbiljne fizičke poteškoće da tu čak i decu podignu, neretko ostavljući ih u taj jaslica obdaništa, pa trčeći na jedan posao, pa se vraćati. Znate, sad čini mi se da smo previše postali komotni, da smo previše razmaženi. Znate, taj komoditet koji nam pruža i to blagostanje neretko nas dovodi ponekad u oči. Pa čak i ona naša čuvena rečenica, ubi me dobro, ja sam je to spomenuo, nije bez veze, bez razloga, kao što umjetnici pričaju da bez velike patnje i tuge nema iskrene umjetnosti i dobre ljubavne poezije. Možda nas ono, to je teško u nama tera da budemo bolje, ono dobro nas lepo i lako uljuljka. Tako i sa životom, tako i sa zdravljem. Mi zdravlje se uglavnom setimo kada nam je ugroženo i kada ga gubimo. Kada je čovjek zdrav, retko da se, ako budemo iskreni, a hoću da budemo iskreno, retko ko ode kod zubara da su mu svi zubi zdravi, da nema ni karijes. Retko ko ode kod ginekologa, a da nema neki problem. Retko, mislim, ajde da budemo iskreni. Džabe mi pozivamo i pričamo ovde sat vremena. Preventivno. Mi imamo akcije koje se sprovode, pa uglavnom opet dođu žene. I znate šta je paradoks? Ja sam imao sad slučaj pre par dana, da prosto te žene koje su redovne i čak
dobronamene, pre svega prema sebi. Jer kad znate, ono, kao u avionu, vi pomažete pre svega, meni je uvijek bilo čudo kako to da, kada ti objašnjava da padne pricak, staviš masku u sebi, a ne detu, pa ni tom detu ne može bude dobro, ako tebi ne bude dobro. Mi te osobe, skoro da ih smatramo kao crne ovce, kao ono, vidi, došla je zato, a sve je u redu. Znate, mi smo zamenili dobro za loše, loše za dobro. Tako da, setimo se uglavnom nečega kada je izgubimo ili kada ga više nemamo. E, ajte da se učimo na greškama tuđima, ne na svojem. To je u stvari ono, razlika između pametnog i onog drugog. Držemo ga nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan i poštovanje. Ko je sa nama? Mirjana Katić iz Zemuna. Ne, poštovanje. Lako, ja bih iskoristila priliku da vam čestitam novu godinu vama i dr. Vanji. Hvala da također. Da vam poželim i srećne presrećne praznike. Pošto smo se čuli i prošle godine vrlo često, ja sam tako rekla, moja damo, vi ste sjajan novinar koji imate jedno lepo držanje, znate da slušate gosta, a i gledalce, a nas je nažalost raznih. Znači, svi komplimenti vama kao voditeljki. Doktor Vanja, blago vama, pa vi ste srećan čovjek, jer svako rađanje prvo vidite vi. I ja, pravo da kažem, ja sam ostala na jednom detetu i moja čerka na unučetu, i kad smo juče bili u Knezu, Bože, te dečje okice i radosti kao na zetinu, to je lepota. Znači, svako rađanje, zahvalnost vama, majka ga vidi posle bolova, posle doktora, a mogu vam reći, greota je, znate, u mnogo gorim uslovima po četvoro, petoro i više dece ljudi imaju, nema baš mnogo opravdanja, nego su ljudi manje tolerantni. Mogu vam, jer sam izgubila jednu trudnoću Narodnog fronta, bio je Burg i stara doktorka Nikolić, vi se sećate te garniture, jel? I mogu da vam kažem, hvala vam na svemu što ste kao doktor, vi kolege, počeši od Lončara, učinili za screening metode. Meni ne treba, 20 sam letala, imala rigorozne kontrole i sad bakica sa 68 vrlo redovno ide. Ja nemam šta da vas pitam, ono što sam pitala prošle godine, uvijek ste mi konkretno odgovorili. Ali mogu da pozdravim svaki slobodan dan koji posvećujete građankama, da shvate da ih neko zove da provere stanje zdravlja. Ja pratim poruke organizma i na sve reagujem vrlo lepo, mada sam trenutno tužna, imam neurološki problema kod unuka od 8 godina. Sve se sredi kad se uradi na vreme. Vama puno sreće, puno dobrih porođaja, mnogo radosti kad ugledate ta divna mala bića koja se rode, a novinarki svaka čast i zadovoljstvo mi je kad se uključim i kad gledam vaše ponašanje. Hvala najljepše. Hvala najljepše. Ja sam samo ostao dužan jednog kratkog odgovora. Jedan od velikih razloga, osim što sam emotivno vezan za ovu televiziju, prva ljubav se nikad ne zaboravlja je i na svaki vaš poziv ću uvijek odgovoriti. Evo, mi smo se čak dogovorili prošle godine za ovo gostovanje. Ali uvijek je razlog to što ja dođem onako, reklo bi se, nepripremljen, ali apropo onoga gostovanja uživo, mnogo je važno što imamo tu komunikaciju sa vama. Nikad nisam dobio temu, nikad nisam pričao sa Tamarom o tome čemu ćemo da pričamo. Jest. Znate, ja na nekim velikim televizijama, moram da priznam, i ovako javno dobijem čak i pitanja koje bi mi, znate, verovatno razmišljajući šta ću ja da im odgovorim, jer, ali ovo iskustvo koje imate da pričate ovako uz jedan fini ambijent sa dobrim ljudima okruženu uz jednu finu kafu, a o velikim temama, a uspud da čujemo i od vas tu povratnu informaciju, to je, verujte mi, i naše zadovoljstvo. A što se tiče tog punjenja baterije, to je kao ono što sam vam rekao. I kad ustanem nervozan i besan ponekad i samo prekoračim prag moje kuće, jer naša klinika je nama svima druga kuća, a tu rade, verujte mi, vrlo dobri i vredni ljudi. Nekako napunimo te baterije i mi nemamo prosto i pravo da budemo ponekad mrzovoljni, iako nam bi se i to nekad prigovorilo, da budemo besni, da budemo, a pre svega tužni, jer činjenica da ste u većini slučajeva bili makar i fizički prisutni kad su rađali neki novi životi, vam daju tu dodatnu snagu i to gorivo da, eto, funkcionišete posle toga kao što mi funkcioniš. Da. Imam još nekoga telefonske veze da vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan.
Dobar dan, poštovanje. Lepi pozdrav svima skupa i režis u studiju. Hvala. I sreću novu godinu, Božiće praznike, želim Bakarada. Hvala Bakarada, sve najbolje. Da, veliki pozdrav za doktora Miloševića, jedna molba ako može da mi pomogne. Ja bi trebala imati jednu intervenciju, jedan polip na grliću materice. Pa ga molim da mi kaže da li se to radi ambulanski ili mora da se legne u bolnicu. I nešto što bi ja trebala oko toga da znam. Puno vas volim i puno hvala. I onaj gospodin ispred što se jedna javila, poznala se po glasu. Svi smo jako emotivni za vašu televiziju. Ljubimo se, svako dobro. Evo, jedan još možda važni razlog zbog čega dolazim ovde je zato što puno pacijentkinja gledajući ovu emisiju ili bude na neki način inicirana pa dođe ili se javi i meni bude strašno drago. U zadnjih par dana se puno pacijentkinja koje se upravo pozivaju na to da su gledali ovu emisiju. Bude mi drago zato što, eto, možda će svi zaboraviti ovo što čemu mi pričamo, ali ako one dođu tamo, znači da smo nešto uradili. Što se tiče vašeg pitanja, taj polip se radi ambulantno u dnevnoj bolnici. Normalno uradi se pre toga potrebna ta priprema za tu hirušku intervenciju, ali odmah posle 2 sata uglavnom idete kući. Eto, dobili ste odgovor kao i uvek konkretno od gospodina Milošića. E sad imam ja jedno konkretno pitanje. Obzirom na to da nije teško, ali vrlo je često, čini mi se. U posljednje vreme, posljednjih ne znam koliko godina, uglavnom čujemo to da žene ne mogu da ostanu trudne jer sve to ide iz glave. Šta to znači to ide iz glave? Ima li istinu uopšte u tom? Apsolutno, sve ide iz glave. Dobro. Naime, da pojednostavimo stvari. Ženski reproduktivni sistem, znači materica, jajnici, funkcionišu na bazi toga što dobiju neke impulse putem hormona. Ti hormoni se luče na osnovu tih impulsa koji idu iz mozga. Ako se na bilo koji način taj ciklus zatvoren na neki način prekine, znate, to je kao ono, nemate struju, da bi imate dobar televizor ako nemate nešto da ga uključite. Tako da i ovo. Kad kažemo iz glave, zato insistiramo tim hormonskim dijagnostičkim postupcima da se utvrdi nivo hormona, jer recimo, evo sad ste rekli, kad spomenete iz glave, uglavnom se žene vezu za taj prolaktin, hormon stresa. Da pojednostavim ženama, jer su to priče uglavnom za ordinaciju, za ambulantu. Ali evo, prolaktin je hormon stresa. Ako je on uvek, ako je visok, on je kočini mehanizam. I često žene prenebregnu činjenicu da ga imaju. Obično vađenje krvi, obično vađenje krvi možemo da ustanemo nivo tog prolaktina. On je, kažem, često uzrok neplodnosti, a može da se na njega utiče. I onda kada su žene u tom nekom posebnom stanju, a to je kada očekuju to potomstvo, kada se ono o čemu sam pričao podvrgavaju ponekad potrebnim, a ponekad i nepotrebnim metodama, pa je to skopčano sa stresom u smislu čekanja, zakazivanja, očekivanja rezultata, dođu ti kočini mehanizmi, desi kočini mehanizmi, recimo između ostalog tog lučenja prolaktina. I mi onda imamo situaciju da ženi sve u redu, ultrazvučni nalaz ima, ovulaciju, dešava se, dobar spermogram, ali nemamo trudnoću. Onda se ostranimo i vidimo, aha, da, prolaktin je visok. Znači, prosto ono na čemu i ja insistiram da... Lako je reći biti opušten. To sad da li je pitanje na mesto, vi ćete mi reći. Da li to znači biti opušten u trenutku kada ste sa partnerom ili generalno biti opušten? Ne, generalno, zato što je organizam jako komplikovan kompjuter. Znate, i treba da se sve puzle slože, da iako jedna kockice u tom mozaiku bude prifrlilo, neće se desiti. Znate, i to je onda privilegija, ono o čemu mi pričamo, da se jedan spermatozoid spoji sa jajnom ćelijom, to je ponekad kao loto dobiti sedmicu. Jer to je ono o čemu mi često ženama kojima se desi trudnoća, a koje hoće da se te trudnoće reše, pitanje koja abortusa, objašava da je to kao da ste dobili sedmicu na loto i onda se toliko komotni da je to baci da vam ne treba.
Verujte mi da je paralela skoro slična. I onda, jer je mogućnost, vi i matematički izračunate da jedan spermatozoid dođe do jedne ćelije je neverovata. I ako se već to desi, onda treba to da shvatite bukvalno kao jedan veliki dar koji dobijate. I tako treba da i da živite. I, znate, nije tako, zato je komplikovano uraditi van telesu. Nije to samo, znate, u glavama žena to misle, to je tek tako, znate, uzmete spermatozoid, uzmete jednu ćeliju, to negde smućkate, vratite i to je to. Pa nije, da je to tako, onda bi mi imali procenat 100% uspešnosti. A mi imamo 30, 25, sve to zavisi. Znači, priroda učini sve da i kada sve uradimo, jer nemate bolje objašnjenje od toga, kada i sve uradimo kako treba, pa se ne desi trudnoća. Zamislite, to sve u organizmu treba uraditi. Mi funkcionišemo po principu onog tasa apotekarskog na vagi. Kada gram dodate nečega, ovaj se drugi podigne. To podizanje ponekad može bude alarmantno, da ne možete da ga vratite. I zbog toga insistiramo kod žena, da mladih, posebno pacijentkinja, da budu pre svega strpljive, da slušaju svoje ginekologe, a svoje doktore pre svega, da shvate da je naš organizam jedan vrlo tanan i jedan specifičan mehanizam. Svaki je poseban. Ono što kažem, i kod jedne žene hormonski odgovara, ne odgovara kod druge. Tako da svakoj pacijentki treba prići posebno. Svaka ima svoju priču, svaka ima svoju neku životnu sudbinu. A ovo što ste na kraju rekli da ide iz glave, to mi često i navodimo da je to razlog zbog čega nam se 80% ne dešava. Znači, postoje sigurno neki mehanizmi za koji mi još uvijek nismo sigurni zbog čega se dešavaju, a dešavaju se da nemamo kod svakog para, onda bi trebali da imamo uspešnost 100%. Tako da ta opuštenost, to znači da prihvatate stvari onako zdravo, da ih ne doživljavate kao, znate, ponekad je saopštavanje nekog rezultata ženi, pacijentkinji, trauma sama za nju. Ja po reakcijama njihovim vidim da je ono kao da su došle pred strašni sud, pa se jadne tresu, pa ne shvataju da postoje stvari u kojima možete da pomognete i koje pomažete. Ali, znate, ta briga da se i ta negde neki strah koji se uvuku kod naših žena. Počeli smo nekako i priču o tome, bombardovani smo sa svim i svačim, lekar u kući, sibirski doktor, lekar ruski doktor, kineski doktor, lečimo se na hiljadu strana, nikad bolesni. Znači, ajde da se vratimo nekad nekim našim korenima, da razmišljamo pozitivno. To je jedno sigurno i, znate, u svetu nije možda ni slučajno što svaki razgovor kod lekara prvo se počne sa nekim psihijatrom koji nas na neki način uvodi u to neko stanje da budemo racionalni, da ono o čemu smo i pričali, da te emocije nekako suzbijamo. Emocije ponekad i mogu da budu kontraproduktivne, guše. Vrlo često. Kad su negativne. Kad su negativne. Gospodine Miloševiću, zaista evo toliko vas naši gledalci hvale i ja moram da vam se zaista zahvalim za sve ono što ste učinili, pre svega za naše gledalce, ali i za nas na našoj televiziji svaki put kada se pojavite ovde. Zaista mnogo hvala. Sve najbolje u daljem radu. Hvala. Ovo izgleda kao da se opraštamo, ali opraštamo se samo na kratko. Zaista da uvek budete srećni i veseli, jer zaista ono što činite je za... ne mogu da kažem ni pohvalu, ali jedan veliki dar. Hvala. Hvala na izdvojeno vreme. Poštovani gledalci, mi smo došli do trenutka kada treba da pogledamo najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan, a odmah nakon toga pričamo o tome kako danas živi pravi seljak u Srbiji. Ostanite uz nas.